Da! Da ga vidi. O, ima i kuglice, Marko! What? Je to ne rijedak? Je to rijedak? O, da! Ja mislim da su tebe ovi knjizi prevarili. Da, ja mislim da su me malo prevarili. Danas otvaramo 24 misteriozna dumplinga. Sa mnom je tu Marko KC, a ako se pitate gdje je Mare, pa evo ga ovdje. Evo me, tu sam. Dumplingsi su postali toliko popularni da sam ih jedva kupila. Saro, da li su to originalni dumplingsi? Jer svi znamo da neki skemaju. Naravno da su originalni, ljudi, kao što vidite oni se zovu Squeezy Dumplings. I znam da to nekima zvuči čudno, ali ako mi ne verujete da su to originalni dumplingsi, imam ultimativni dokaz. Imam račun kao dokaz. Kao što vidite, 150 € sam dala na ove dumplingse. 150 €, Saro, jesi ti normalna? Pa nisam normalna, ali morala sam da ih kupim. Actually, to čak i nije loša stvar za Saru, jer neće imati dovoljno novaca za cijeli mjesec da može jest. To je nažalost istina, zato vas molim da se subscribe-ujete kako ne bih totalno bankrotirala. Saro, kreni ih već otvarat! Krenut ćemo da ih otvaramo, ali da znate da ćemo Marko i ja da ih ocenjujemo po lepoti na skali od 1 do 10. Naprimjer kao ja, 10. Minus 10, zaboravio je minus. Ovi su koštali 800 dinara, na ovim drugima nema cene, ali oni su bili 700 dinara. Dobro, koja je razlika, Saro, sad u tih 100 dinara? Sad ćemo to da vidimo, zato ajmo da ne gubimo više vreme. Danas otvaramo prvi misteriozni dumpling, dakle, treba da mu skinemo ovo, što ne znam ni kako se skida, okej? Ma, potrgaj, sve potrgaj. Bravo, Saro! A hoćemo se kladiti. Ček. Koji se boja ima, Saro? Ima mnogo boja, Mare, nema šanse da pogodiš koja će boja biti. Ok, smijem pogoditi. Ako ja pogodim, ti mi daš 10 € ili 10.000 dinara. Pa to nije isto. Dobro, nisam školovala. Ajde, ako pogodim da je ovo bijeli, ti mi daš njega. Može, okej, ja mislim da je rozi. Ajmo da vidimo, 3, 4... Što je ovo? Ovo ima razne boje. Makni to od usta, to ne smiješ jest. Da, ljudi, to inače piše ovdje pozadi na dumplingsima da ovi dumplingsi ne smiju da se jedu. Neko je ovo pokušao da jede i morali su to da napišu. What? Ozbiljno, neko je to jeo. Aha, kako je lepljiv, ljudi. Mare, ocena od 1 do 10. 4. 4 isto, samo što je prljav, ali inače nije okej. Ne znam kako je to moguće, dok je bio zatvoren. Idemo dalje. Aj, otvaraj dalje, stari boj, znači ja ću doživjeti penziju dok ti otvoriš. Ti drugi vadiš, meni nije dobro. Ajmo, Saro. Otvaramo drugi na 3, 4... Sad. Ups. What? Ovo ima glitere unutra, jel tako? Da! Ja mislim da to su ti rijetki. What? Ovo je prelijep. Da! Da ga vidi. Ima i kuglice, Marko! Da vidim ja bliže ja da vidim. Kako je dobar. Da, ima bukvalno bobice, kuglice, neki ima, ljudi, ovaj je presladak. Gledajte ga! Koliko je težak? Pa skoro kao ti, jer si ti mnogo težak čovek. Ovo mi je rekla. Saro, znači ispričaj se sad odmah. A, neću. Iskreno, meni je 9 od 10, znači mogu da ima malo više ovih ljubičastih i malo više kuglica, ali generalno je super, tako da sviđa mi se 9 od 10. Meni je 8. Idemo na 3, ljudi. Saro, ja samo čekam žuti. Ja želim žuti. Idemo na sljedeći. 3, 4, Ovo je cool. Wow, ima malo žuto i zeleno i plavo. Znate, svaki je prljav, jel moguće? Ljudi, znate šta sam ja videla? Ja sam u prodavnici videla da ljudi, znači, uzmu ovako dumpling i onda ga otvaraju da bi vidjeli kao koji je. I onda su ljudi tako verovatno isprljali i to po meni baš nije lepo. Jer sam ja sad kupila dumplinge i sad su prljavi, razumete, ja moram da ih perem. Kužiš, ti kad imaš para, a ja ko sirotinja, naravno da ću u trgovini gledati koji je unutra, jer ja baš želim žute boje. Neću šaren, hoću žute. Ljudi, čovjek ima 30 godina i hoće žuti dumpling, jel vi verujete u ovo? Saro, ja nemam 30, ja imam 23 godine. Što pričaš ti? Koliko laže, pišite u komentarima koliko Marko ima godina. Mare, ocena za ovaj! 5. 6, lepši mi je od onog prethodnog, tako da 6. Ne od prethodnog, nego od onog prvog. Pa to ima smisla kako, a za ovaj si dala 9. Čuti tu, idemo dalje. Ajmo, Saro, otvoriš na 3, 4... Nemoj još.
Ovo je brutalan. Zato sam ga ja birao. Wow, Mare, ovo je jedan od najlepših. Isto ima kuglice. Moguće je da su zato bili skuplji ti. Da, jer svaki drugi ima kuglice, ja ih neizmenično otvaram. I ostale su mi malo još njokice, ali nema veze. Mare, ovo je baš sladak, isto ima te kuglice i mnogo je slatko, ova tamno plava boja, znači pogledaj ga. Da, doslovno. Evo da ga razvučemo tebi za dušu. Meni za dušu, samo ih razlači. Kak je slatko to. Jaj, kak bi ja volio imati jedan takav jedan dumpling. Da ga stišćem. Ako dođemo do 10.000 lajkova, ja ću Maretu pokloniti neke od njegovih omiljenih dumplinga. Molim vas, lajkajte da dobijem ja jedan dumpling. Juj. Marko, koja ti je ocena za ovog? Ovaj bi mi iskreno 7. Meni je, boga mi, 9. Sladak mi je, ali kao, nije to, ali sladak mi je, dobar je. Idemo dalje. Saro, mogu ja birat, molim te. Ajde, biraj, koje ćeš, ove ili ove? U onoj drugoj kuti, u drugi red, desno u čosku. Taj. To je žuti. Okej. 100% je ljudi ovo žuti. Ako pogodim da je žuti, svi se subscribeujte na moj kanal. 100%. Ajmo, 3, 4, sad! Ne laži. Ne. Ali lijep je baš. Isti je. Ovo je baš lijep, iskreno. Ali isti je kao onaj što smo malo primali, jel da? Ja mislim da, to ti je ovaj prvi ti je, ne, taj, prvi, ne. Gle, sve ih otvorila, ne, ovaj drugi. Čekaj. A je, zapravo isti možda. Nisu zapravo isti, pogledaj Marko. Ovaj novi ima više šljokica, mnogo više šljokica od ovog ovde. Isto ima kuglice, prelepe kuglice. A od ispod, jel ima i dalje onu točkicu neku? Ima, Marko, ovaj mi je možda omiljeni za sada. Ali ove šljokice se skidaju, Marko, gledaj. Znači, sve su mi po rukama, pogledaj, znači ti kada stiskaš taj dumpling. Okej, ajde, mislim, ove šljokice se definitivno skidaju. Tako da je ovo loše, ali mi je sladak, tako da ću mu dati... Pa onda su isti u principu, a opet ću mu dati 9 od 10. Ti? Meni je čista 7. Ja htio reći 6, rekao 7. A dobro. 6, 7. Idemo dalje, sada ja biram, zato što si ti prošli put birao. Dobro, ajde da te vidimo. Ajmo, 3, 4, kad sad? Isti je! Isti, ovo je isti, kako? Ne, jel moguće, čoveče, znači uvalili su mi isto dumplingse. I sad su šljokice sa ovog prethodnog došli na ovaj ovdje, znači katastrofa. Ocena 0 od 10, ne sviđa mi se to što su isti, dobijamo duplikate stalno. To ti je zato što moja ruka nije taknula dumpling. Jer da sam ja taknuo i otvorio tamo, ti bi dobila nešto dobro. Ajmo, nova kutija! 3, 4, Je to ne rijedak? Je to rijedak? Wow, da! Nemoj lagati, dobila si rijetki dumpling. Ladno sam dobila zlatni dumpling! What? Je moguće ovo? Ne mogu da verujem! Ovo je 10 od 10, daj ga pogledaj. Daj da ga vidim. More, vidi ga kakav je, išto ima kuglice. Da vidim, ali da vidim. čekaj, šta mu je sa okom? Da vidim. Marko, vidi ovo. Ovo je neki retki, zlatni i ukleti dumpling. Pogledajte mu u oko, ljudi. Nema veze, Sara, koja je tvoja ocena? 10 od 10, znači ovaj mi je za sad omiljeni. Meni je Bravo, Sara, bravo. Bro, nek ti njega vrtiš rak. Moja ocjena je 9 od 10, zašto 9? Zato što ovo nešto nije u redu s okom, nije savršeno. Nije to da nije u redu, nego je to tako napravljeno, ali ti ne znaš, okej, idemo dalje. Ajmo, 3, 4, sad! Je to isti? Wow, ne znam. A ne. Da. Je, isti je. Kako Sara ti Jel dobiješ? moguće smo 3 ista komada dobili, Mare? Ja mislim da su tebe ovi Kinezi prevarili. Da, ja mislim da su me malo prevarili. A 0 od 10, znači idemo brzo na drugi, ovo mi se ne sviđa. Idemo dalje, idemo sada da otvorimo ovaj. 3, 4, sad... Pa ovo je isti, Saro. Šta je ovo treći? Jel moguće ovo? Da. Možda sam trebala da, ja mislim da je ovo čak 4. Možda sam trebala da im kažem da mi daju sve različite, možda oni mene nisu razumeli. Ali valjda gledaju YouTube, valjda su trebali da znaju šta ja hoću da kupim. Ma briga njih, vjeruj mi, njima je bitno samo da je prodaju nešto. Da, 0 od 10. Da, vidiš, ovdje su Draže su mi ovi, ti skuplji su mi draži, iskreno. Vidiš da ovi imaju kao ovaj krug gore, a ovi imaju kao ovih više gore. Tako da otvaramo sad ovaj koji ti je draži. Mare, 3, 4... Sad! Ovo je novi! What? Dobre, ovo je novi! Da! Wow, vidi ga kako je taman, Mare! Ali fora je, i baš je lijepa ova plava, svjetlo baby boja ova plava. Dobro, Saro, šta radiš s njima?
Aj ga razbuci, aj Ja ga... pokvarila sam ga. Ja sam ga pokvarila, ljudi. Ja mislim da su ovo definitivno, znači, najgori dumplinzi koje ste mogli da kupite. Tako da žao mi je. Ali da, sa njima definitivno nešto nije u redu. Mare, koji ćeš ocenu da daš? Misli, dobar je, ja ću mu dati 7. A i ja ću 7, ajde, nije loš. Baš su dobro skombinirane boje. Idemo dalje. Idemo na 3, 4, sad. Još jedan duplikat, dragi gledatelji, ovo je divno. Da, barem nije onaj kojeg smo dobili 67 puta, ali to je definitivno duplikat. 6-7 puta. Pa da. Joj. A da, nažalost imamo dosta duplikata, žao mi je, ali it is what it is. 3, 4, sad. Opet ovaj! Ali dobro, ovaj je lijep. Ovome ćemo oprostiti što je duplikat. Da, lijep je, samo što ja se opet bojim, kažem ti, vidiš ti koliko on šljokica ima. Ja opet ako ga ovako ispipkam, padaju mi šljokice, znači gledaj ovo. Što je najgore, one otpadnu, ali ja ne znam, da, evo ih i na podu, ali se ne vide na kameri, znači otpadaju šljokice na ovima. Aj probaj ga, znaš šta napravi? Aj probaj ga zabiti u zid. Spucaj ga u zid. A jeste, da mi eksplodiraju ove šljokice svuda po kući, ove kuglice, ništa. 5 od 10 jer je duplikat, nije fair! Ne bi ni ja volio da bio duplikate. Realno. Hoćemo pogađat. Koje boje je unutra? Nećemo, jer će možda biti duplikat 3, 4, sad! Opa! Ovo nije duplikat, ovo je nešto novo. Da, zeleni, Mare. What? Ali isto nešto ima neki problem sa očima. Ovi nešto ne valjaju, Mare. Mada ovi se zovu squeezy, moguće da su zato lepljivi. Moguće da je to fora ovih dumplinga. Da budu lepljivi i onda su se kao uprljali u međuvremenu. Pišite mi ako je neko još kupio ove dumplinge, da li su vam bili lepljivi. Idemo na 3, 4, sad. Dobro, hoćeš ti otvoriti. Znači, ljudi, nategla sam svoj Rasengan ili kako god da se zove ovdje, tako da... Wow! Ovo je cijeli plavi! Da! Ovo je dobar! Joj, da, ovo je baš sladak! Ovo je savršen zapravo! I funkcionalan je! I ništa mu ne fali, nije pokvaren! Sad ću ja da ga pokvaram, šalim se. Dej se, Sara, na plafon ga probaj bacit. Ma Mare, bacila bi ga tebi u čelo, bukvalno da mogu sad. Kakva konjina, okej, meni je ovaj 10 od 10, baš mi se sviđa, jedino mi je žao što otpada sve ovo. Idemo na sljedeći. Opa, kako se skida batice. Ajmo, 1. Da, 1, i 2, i 3, otvaraj! Ok, novi. Ovaj nismo imali. A to stvarno, on je bio žuti. Da, on je imao sa žutim, ovaj ima ljubičasto. Ok, iskreno ocena za ovaj 8 od 10, baš mi je sladak, znači sviđa mi se. 3 od 10. 3 od 10! A da, nije mi neki iskreno. Ma ti si noob, nemaš pojma, pogledaj kako je sladak. Mare, znači nemoj da si bezobrazan, da te ne bi zalupila sad ovako. Nemoj ništa lupati. Da te ne bi zbacila iz svog klipa. Nemoj ništa, ajde dalje. Aj, čao, Mare! Ne možeš da gledaš kad si bezobrazan. Haha. Še budala izašla van. I sad kako da ja nju čujem i vidim, ona se diskonektala sad. Koji je to? Joj, debil. Joj, koji je to konjoj žene? Ok, ljudi, sažalila sam se na Mareta jer je izdržao dovde sa mnom, tako da otvaramo sljedeći dumpling. 3, 4, sad! Opet ovaj! Ja mislim da smo 4 ovako komada dobili do sada. Ja mislim da ti trebaš njih podijeliti nekome. To bismo definitivno mogli da uradimo ako vam se sviđaju ovi dumplinzi, ali da biste mogli da učestvujete u deljenju naših dumplinga, obavezno se pridružite našoj Viber grupi jer ćemo tu izvlačiti pobednike. Ništa, ne ocenjujemo ovaj, znači dobili smo ga jedno 67 puta. 3, 4, kroz prozor, kroz vrata, kroz... Ovo je dobar. Ovo je nov, da, ovo je baš moćan. Ali i dalje ima neke greške, znači ljudi gledajte ovo, šta je ovo? Moramo da ga... What? Marko! Šta ima mlijeko unutra? Ima neku penu unutra, ne znam da li vidiš. Pijenu? Gledajte ovo, ljudi. Ovaj bukvalno ima neku penu kod sebe. What? Mare, ovo je neki specijalan. Znaš kako je sladak. Ovo je baš dobar, Mare, ovaj mi se jako sviđa. Ovaj mi je 10 od 10, iskreno da ti kažem. Dobro, meni zbog boja ja ću mu dati isto 9. Next, ostalo nam je još jako malo, ljudi. Ajmo, Saro, znači gledaj sad ovako. Ako ovo bude žuti, moraš mi ga pokloniti, molim te. Okej, ajde, neće biti žuti, ajde. 4, sad! Što plavi, ne. Ovo je nažalost također duplikat, idemo jedan odavde. Aj, Mare. 3, 4, sad! Ovo su zapravo i najjače boje.
Šalim se, ružan je, ali dobro. Ovaj mi je baš ružan. Zelena i roza ne idu to baš zajedno tako. Da, zeleno i roze nose samo koze. I ovaj isto ima u sebi neku penu, nešto što ja ne znam šta je i što ja ne mogu baš da objasnim, okej? Pojedi to, šta znam. Ne, možda, to ćeš ti da uradiš ako budeš teo. Koja ti je ocena? 2 od 10. Pa meni isto bez veze 3 od 10, pravo da vam kažem. Idemo na sljedeći, 3, 4, sad! Sad! Opet, brate, Ma daj, peti šta je ovo ovaj. isti? Ti si 5 komada dobila istih. Ja ne znam, znači bukvalno ovi Kinezi su me skemovali. Tako da idemo da otvaramo sljedeći. 3, 4, kaj, sad! Evo ga! Ja mislim da smo ovaj imali isto. Da, imali smo, ali dobra je ova plava s ljubičastim, ali ova crvena baš ga pohvari. A meni se ta bordo tu slaže, iskreno ti kažem, meni je lepo. Samo što su mnogo lepljivi i sve se zalepi za njih, to me malo nervira, znači kao, bukvalno gledaju ovo. Ti kad ga ovako spljeskaš za ovu kutiju, kao treba mu neko vreme da padne, ne znam da li vidite. 7 od 10, kao okej mi je, ne znam. 6 od 10. 3, 4, Sad. sad. A ne. Jel duplikat? Da! Mnogo duplikata dobijamo i nemam više gdje da stavim moje dumplingse. Ne Okej. veze, vrati ih u kutiju, samo imaš mjesto u kutiju. Pa to ću na kraju, ajde, ostalo sam još samo 2 komada. Samo Ajde, 2? nadamo se da ćemo dobiti neke nove, da, Ajmo. samo 2. 3, 4, sad. Ja mislim da smo ovaj imali, da. Imamo posljednji, znači ovo nam je posljednja slamka spasa. Ljudi, molim vas, znači da dobijemo neki koji nismo do sada. Marko, jesi spreman? Ajde, daj molim te da bude neki zlatni, najbolji na svijetu. Aj molim te, 3, 4, kaj, sad! Duplikat. Ja mislim da imamo jedno 7 ovih. Ljudi, imali smo sreće jer smo dobili najređi zlatni dumpling, ali smo nažalost isto tako dobili mnogo duplikata. Sarino otvaranje je dobro prošlo, ali ako želite vidjeti kako je moje otvaranje prošlo, kliknite tu na ovaj video.